Pa, imaš li ideja? Mamice! Druže, jesi li ti odavno ovde? Jao, izgleda da jesi. Enid, pogledaj koga ja vidim. Zdravo, kuco! Kako si? Kako je sladak? Šta su to one smislile? Nešto se šuškaju. Ti odvrati pažnju čuvaru, a ja ću pokušati da pobegnem. Dobro, jasno. Znam, imam ideju. Hej, gospodine čuvaru! Pogledajte kako je nama zabavno ovde! Šta? Kako zabavno! Enid pleše sa kostorom. Ne mogu. Jako smešno. Moje činije sa kolačima. Ono što se brzo podiglo može slobodno da se jede. Odlična ideja, Enid. Hej, prijatelju, voliš li da grickaš kocke, jeli? Imam poklon za tebe, jedi. Kako je sladak! Odlično, svaka čast, Wednesday! Sada možemo skinuti bravu. Da, odlično. Super, baci kocku! Odlično, skupio sam sve kolače. Ej, gde ste to krenule? Kolači, dobro, posle ću podići. Imamo uzbunu. Moramo hitno da uhvatimo kriminalce. Čekajte, ipak moram pojesti malo. O da, sad sam spreman da hvatam ih. Stanite! Jao, bežimo brže! Stani, osjećam da je ovde neka zamka. Sad ću proveriti. Da, sve jasno. Ispred nas su laseri. Oho, svašta! Wednesday, mogu li ja? Ne boj se, u tome sam majstor! Let's go! Jao, još malo? Da, uskoro sam stigla. Jao, koliko ih ima ovde? Eto, stigla sam, svaka mi čast. Bolje da požurimo. A vidi, evo i mape. Wednesday, molim te, hajde da odemo u trpezariju, gladna sam. Super, hvala. Imam vas! Nema veze, sad ću brzo proći lasere i uhvatiti vas. Ko je uključio alarm? Pa to sam ja. Da, tako je mnogo bolje. Izgleda da smo se otkačili od čuvara. Moramo da podupremo vrata da ne uđe za nama. Gotovo? Čekaj, a šta to tako lepo miriše? Wednesday! Pronašla sam tanjir sa kašom. A moći će da se zasladim? Šta? Uj, kako je odvratno! Ova kaša je suva i uopšte nije ukusna. Ne, povraća mi se. Možda da se provučemo kroz ventilaciju, jeli? Moramo nekako da je otvorimo. U šerpi nema ništa, ali sam zato pronašla nož. A to je baš ono što nam treba. Enid, vidi šta sam smislila. Jesi li spremna za bekstvo? Hajde, vreme je da bežimo iz ove kutije. Šta da radimo? Čuvar nas je pronašao. Hajde da se sakrijemo. Ja ću se sakriti ovde. Bravo, Wednesday, a ja idem ovde. Evo me! Gde su nestale? Čuo sam da su upravo bile ovde. Kako odvratan čaj. Fuj. Šta je to? Sir od kartona. Odvratno. Ništa nisu ostavili jadnom čuvaru. Da li otišao? Izgleda da jeste. Jao, Enid, na šta to učiš? Da, to je zaista smešno. Ovo mogu pojesti? Ukusno. Dakle, sada imam snage i spremna sam da bežim na kraj sveta. Hajde, požuri. Čuvar se može vratiti u svakom trenutku. Ulazi. Mamice! Koliko ovdje ima paučine? Uj!
To je jako gadno. Izgleda da niko nikad nije bežao iz zatvora kroz ventilaciju. A mi smo prvi. Kad ćemo već stići do izlaza? Ne mogu više da puzim. Umorila sam se. Pauk! U pomoć! Jesi se uplašila pauka? Stvarno? Vidi kako je sladak. Hajde napred, Enid. Da, vidim izlaz. Samo što to ne izlaz iz zatvora, a već obična tetana. A mislim da moramo da idemo tamo. Wednesday, vidi kako je super ovde. Jel mi se čini ili ovo naš čuvar? Baš je smešan. Ja sam tako jak. Sad ću da udarim. Aha. I... Spremna sam. Udarac. Bam. Ups. To je bilo baš moćno. A mogu da vežbam malo? Wednesday, vidi kako mogu. Ja sam mnogo jaka. Da. Obožavam sport. A sad je vreme da podignem ovo. I da, ja sam pravi huk. What? Jo, Enid, mi ovdje zapravo bežimo iz zatvora ako si zaboravila. Daj da ti pomognem. A ovo je dobra ideja. Šta? A šta si smislila? Pazi se. Hajde da probimo taj zid. Da, hajde i idemo! Ups! Uspeli smo, svaka čast. Da? Čekaj, šta je ovo? Toalet? Bežati kroz kanalizaciju definitivno nije najbolja ideja. Odvratno! Moram zatvoriti to. Pogledaj gore. Da, a možda da pokušamo da se popnemo gore? Hajde, Wednesday. Ja ću ti pomoći da se popneš tamo. Siguran sam da su negde blizu. Jeste li vidjeli ovu sliku? Da, to sam ja. Nekada davno. Ali mogu se prisetiti mladosti. Čekajte! Mislim da znam gdje da tražim Wednesday, Enid. Da, pobegle su kroz rupu u zidu. Evo vas! Nećete pobeći od mene. Ajoj! Eto ti! Uključite svetlo! Svaka ti čast, Enid, hajmo. Ne vidim ništa, stanite! Svakako ću vas uhvatiti, gdje ste? Već smo sasvim blizu. Da, ovo je soba čuvara. Odakle nas posmatra putem kamera. Kako je smešan s ovom kantom za smeće na glavi. Vidi, to moja slika. Na njoj sam tako nesrećna. Vidi, ovo je njihova uniforma. Hajde da se presvučemo da nas niko ne provali. Hajde. Lepo ti stoji. Hvala. Vidi, Wednesday, sad sam ja čuvar i sve kontrolišem u ovom zatvoru. Hajde, čuvaru, dok nas nije uhvatio pravi čuvar. Hej, zašto su ova vrata zaključena? Kako da ih otvorimo? Ključ bi trebalo da bude negde u blizini. Traži ga. Da li ste ga možda vidjeli, jeli? Nikad nećemo izaći odavde. Našla sam ga. Ozbiljno? Svaka ti čast, najbolja si. Spašene smo. Bežimo na krov. Ovdje je helikopter. Ovo je najbolji plan bekstva od svih koje znam. Stanite! Ne! Ojoj! Wednesday, vidi, a mi pohlećemo. Zbogom, čuvaru. Da, ne zamerite nam. Ćao, čao. Ne! To nije fair! Uzet ću par listova debelog kartona i spojiti zidove među sobom uz pomoć pištolja sa lepkom. Odlično! Aha, dodat ću još malo i spojiti sve zajedno. Super! Moja kuća je spremna. Hej, brat, a šta ti radiš?
Ja sam napravila kućicu. Ostalo samo da dodam krov. Gotovo. Moje kući trebaju prozori. Prvo ću nacrtati, a zatim gurnuti. Bum, odlično. Hej, odlazi odavde, Barbie. Malo mi nisi pokvarila šminku? Dobro, usput ja imam četkicu i boju. Treba obojiti kućicu u roze boju. O, kakva lepota! Ovo izgleda baš nežno. Ja obožavam roze boju. To mi je omiljena boja. Jao, Barbie ne zna da je zapravo ljubičasta najlepša boja. Dakle, ja ću samo sipati svu farbu na kuću. Tako ću mnogo brže farbati kućicu nego četkicom. O, da. Ova boja je prelepa. Ja sam završila. Odlično. A ja ću sada dodati okvire na prozore. Imaću bele. Dobro, ja ću onda imati ljubičaste okvire. I dodat ću ukras na krov. O, kakva mi je lepa kuća ispala, sviđa mi se. Da, i meni je ispalo baš slatko. A lepota. Devojke, odlično ste se potrudile. Baš me zanima šta će biti dalje. Da vidimo. O, počet ću sa dnevnim boravkom. Dodat ću ovdje kauč oblik usana i stočić za kafu. Tu će biti polica, kamin i televizor da gledamo omiljene emisije. I naravno treba mi tepih. Moje lutkice, kako ti se sviđa? Daj da te slikam. Odlično izgledaš u svojoj novoj dnevnoj sobi. Wow, kakva dobra slika ispala. Ti si prava manekenka. Da vidimo. O da, ovo hitno treba okačiti na zid. Baš mi se sviđa. I ja sam napravila dnevnu sobu u stilu moje barbike. Ovdje sve roze. Ali dodat ću još garažu na prvi sprat. Moje Barbie ima svoj roz auto. Moja lutka nema auto, ali imat će nešto bolje. I to će biti heliodrom. Da, a evo i samog helikoptera. Odlično. Treba ga spustiti ispred kuće. Uspelo je. Pa dobro. Sada treba staviti kuhinju. Postavit ću sve kuhinjske police. Naravno, one moraju biti roze. Moja lutka će moći da kuva ovdje. Pripremit ću omiljenu hranu za moju lutku. Da, neka uvek ima šta da jede. Super! Stavit ću još malo ovdje. I tu isto. Svugdje će biti hrana. Odlično. Moj brat također ima svoju kuhinju i već sprema kajganu. Miriše tako lepo. Wow, izgleda primamljivo. Došlo je vreme za doručak. Prijatno, Mila, uživaj. Pa šta sad? Dobro. I ja imam ovdje već gotovu picu. A Barbie, možeš da jedeš? Ti si sigurno gladna? Jel ti se sviđa? Super! Svaka nam čast! I poslednji sprat. Na njemu ću smestiti spavaću sobu. Prvo treba staviti krevet. Dodat ću police i ukras. I moja lutka će ovdje imati spavaću sobu. Neverovatno mekan, ljubičasti krevet. Baš je lep. I obavezno treba lampa i par ukrasa. Moja spavaća soba će biti ipak bolja. Uzimam roze srca, stavljam ih na pod, a tu ću staviti papuče. U uglu će stajati stočić za šminkanje. Eto! A ja moram staviti tepih sa šarom zebre. Hej, šta radiš, Barbie? Sad ćeš mi pocepati tepih, ne diraj! Upsa! Jao, nisam ja kriva, ti si ga sama vukla. O, a meni se čak više sviđa u obliku zvezde. Da, stavit ću ga na pod. Zatim ću dodati stočić da se moj brat šminka ovdje. I maneken sa novom odećom moje lutke. Pa šta? Moja lutka također ima svoju komodu gdje će stajati odeća, a tu ću staviti sve omiljene stvari moje lutke.
Zanima me, da li tvoja lutka ima psa, je li? Šta? Pas? Ozbiljno? Jao, kako strašno! On još i le! Barbie, ne boj se, neće nas ujesti. Jao, izvinite, on je dobar dečko. Brat, pogledaj svoju spavaću sobu. Wow, kako ti dobro stoji. Wow, kakva lepota! Napravila ste savršene spavaće sobe za svoje lutke. Odličan posao, devojke. Idemo dalje. Šta li još da smislim? Tačno, napravit ću dvorište. Želim da moja lutka ispred kuće ima plažu. Tu će biti dvorište od peska i stavit ću ogradu. Tu će biti ležaljka sa suncobranom i dodat ću daske za surf, loptu i labubu, a? Ej, brac, ne diraj ništa, toliko sam se trudila. Odlazi, sad ćeš mi sve pokvariti. Dobro, dosta. I ja ću srediti svoje dvorište. Ovdje će biti kućica za psa, klupa za odmor, mnogo zelenila i slatka mačka. O, treba mi još hrana za psa, tako je. O, njemu se čak sviđa da živi u dvorištu. Sigurno neću jesti. Au! Aha, kako boli! On odlično čuva tvoje dvorište. Barbie, kako ti se sviđa tvoje novo dvorište, je li? Kakav je to zvuk? Šta je sa našim krovovima? Wow, dakle, ovdje je novi dodatni sprat na krovu. Ja sam već smislila šta da napravim tamo. Tu će biti garderoba. To je super ideja. Odlično, moja lutka će biti oduševljena. Eto, sad ćeš moći ovdje da se doteruješ. Ogledalo i to je to. Zadovoljna sam. A ti? Vidim da si oduševljena. A ja sam odlučila da napravim koncertnu salu za svoj brat. Moći će ovdje da organizuje koncerte. Moja lutka obožava bubnjeve. Eto, sala je spremna. Uzmi gitaru i odsviraj nam nešto. O da, to je tako super, svaka čast. Šta je to tamo na krovu? Ogo, stepenice između naših kuća. Naravno, devojke, koliko god da ste bile različite, ipak ste prijateljice. Vaše lutke se odlično druže, kao i vi. Odlično ste odradile posao. Sad se zabavite zajedno sa svojim lutkama i prijateljima. O, a evo i Ken je stigao kod Barbie. Super! Ona će verovatno otići sa njim. Ne, Barbie, dečaci će sačekati. Hajde bolje da provedemo vreme zajedno. Šta kažeš? Hej, Barbie, gde ćeš? Oj! Ups. Hej, Kene, tebi ovdje nije mjesto. Ćao! O da, devojčica su otišle na zabavu. A mi ćemo za to vreme pažljivije pogledati kućice naših lutaka. Kakva lepota ispala kod brat. Njena kuća je sva ljubičasta i tako je drska i lepa. Jel se slažete? A ni kod Barbie nije ništa gore. Njena kuća je tako nežna i slatka. Napišite u komentarima koja kuća vam se više svidela. Oho, to su kozmetičke torbice, a okolo puno šminke. Rebeka ima raznobojnu, a Jill brown. Odlično, taman sam htjela da osvežim karmin na usnama. O, ta boja mi dobro stoji. Usne su mi tako lepe. Ja hoću. Čekajte, moj karmin nekako čudno miriše. Čekajte, da li je to? Da, čokolada. Cool, baš mi se sviđa. Ali ja mogu čak i da našminkam usne. Ups, nisam tako htjela. Sad su mi sve usne u čokoladi. Pa dobro, mogu da pojedem sve to. O, da. Da, tvoja čokoladna šminka je užasna. A ja zato mogu da napravim stvarno lep make-up. Prvo ću staviti puder, a zatim mi treba paleta. O da, kako lepe boje. Baš mi se sviđa.
da našminkam kapke svojim senkama. Eto, gledaj, lepa brown boja i ukusno. O, imam čak i rumenilo. Stavit ću ih na moje obraze. O, da. Odlično. O, čak mogu i četkicu da pojedem. Cool. Jill, svo lica ti u čokoladi, to je užasno. Pogledaj se. O ne, mislila sam da će to biti lepo. Kakav užas. Izgledam odvratno. To je jako smešno. A zato imam čak i čokoladno ogledalo. Sad ću ga pojesti, a ti nećeš dobiti ništa. Sedi i zavidi mi. Jao, kakav apetit imaš. Da, jako sam gladna. O, pogledaj šta je unutra palete. To su čokoladne bombone. Cool. Ovo je mnogo ukusno. Nevjerovatno. Jao, ja bih htjela nešto ukusno. Jill, hoćeš mi dati nešto? Molim te. A ja imam još i parfem. Šta je? Hoćeš da probaš moj parfem? Dobro. Izvoli. Prijatno. Jill, šta si uradila? Svo lice mi je u čokoladi. Kakav užas. Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. A sada imate ceo frizerski set. Ovdje su makaze, češelj, pa čak i fen. Definitivno možete da napravite cool frizure. Jill je odlučila odmah da proba. Izgleda da ona ima pravi set. A šta je kod Rebeke? Da, njen set je od čokolade. Probaj. Prelepo. Dakle, sada svi zavidimo Rebeki. O, da. Prelepo. A sad ću uzeti češalj i pokušati da očešljam svoju kosu. Odlično mi ide. Znaš šta, i ja tako mogu, vidi. Eto, gotovo dosta. Jilla, šta još imaš? O, to je fen. Sa njim možeš da isfeniraš svoju kosu. Da, da. Kao što to radi Rebeka. Šta? Da ponavljam za njom? Kako da ne? Mogu i sama da se snađem. Kako je moćan. Dosta. Dobro je. Glupi fen. Ti si luzer. Znači, moj fen je definitivno čokoladni. Sad ću ga probati. Prelepo. Jill je nešto besna. Žao mi je, Jill, ali ti si dobila sve pravo. Predlažem da napraviš neku lepu frizuru. Mogu i ja. Jill, očigledno ne znaš da koristiš šviklere. Što nije u redu? Jill, kako si smešna. Ne mogu. Opet mi se Rebeka smeje. Nema veze, znam šta da radim. Sad ću malo ugrejati fenom tvoj vikler. Tako je? O ne, šta radiš? O ne, čokolada se istopila pravo na moju kosu. Rebeka ima neplaniran čokoladnu masku za kosu. Jill, kako si mogla? Sad si nagrabala? Rebeka je jako besna. Sad ću ti napraviti lepu frizuru. Pazi se. Oho, kakva frizura? Jadna Jill sigurno nije spremna za ovakve eksperimente sa imidžom. A sad imate velike kofe sa piletinom iz KFC-a. To je stvarno cool. Dakle, kod Jill izgleda da je čokoladna piletina, a Rebeka je dobila pravu. Probajte i saznajte. Jill, počinje. Hajde, ovo će sigurno biti ukusno. Sad ću probati prvi batak. Wow, kako ukusna čokolada. A unutra je tečni karamel. Šta može biti bolje? Blago tebi. Ali ni moja piletina nije loša. Sad ću je probati. Prijetno, Rebeka. O, to su maniri. Sigurni smo da je Rebeka prva osoba na celom svetu pa jede piletinu uz pomoć viljuške i noža. O, da, kako ukusno. Koja si ti, dama? Dobro, ješću rukama. O, tako je zaista lakše i ukusnije. Piletina je fantastična. Mnogo mi se sviđa. Poješću sve do kraja. Ne mogu da se zaustavim. Oho, Rebeka, gde su ti maniri? Jao, ovdje je cijela planina od kostiju.
Da li si sve tako brzo pojela? Oho, to je cool. A nisam znala da toliko može da stane u tebe. O, čekaj. O, Rebeka, imam lošu vest. Kakvu? O, ne! A moja piletina je bila ljuta! To nije dobro! Gorim! Oho, imamo pravu vatru na stolu. A Rebeka, šta si uradila? O, čekajte. Ali sada mogu da ispečem svoj marshmallow. Rebeka, ajde zajedno sa mnom. Šta? U stvari znaš, to je dobra ideja, Jill. Hvala. Da li su ovo kontroleri? Zanimljivo. Igraćete igrice, jeli? Rebeka ima čokoladni kontroler. Trebalo bi da bude ukusan. A Jill ima pravi. Ali obe možete da probate da igrate igru. Hajde da počnemo. Oho! Kakva borba! To je jako uzbudljivo. Ja moram da pobedim. Jill, predaj se. O ne! Aha, kako da ne? Neću se predati. Eto ti. O ne, Rebeka, tvoj kontroler se lomi pravo rukama. Jesi li videla to? Kako ćeš da upravljaš sad? A Jill je već počela da gricka delove tvog kontrolera. Ukusno! Oho, Rebeka je tako naporno igrala da se kontroler istopio pravo rukama. O ne, nisam čak ni pobedila. Prestani da se smeješ. Moram dovesti borbu do kraja. Da! Pobeda je moje! To! Ja sam pobedila! Šta je ovog puta? O, to je kola. Kod Rebeke je sigurno prava. A Jill ima jako čudnu flašu, liči na čokoladnu. Hajde da vidimo. Poklopac mi ne treba. I ja tako mogu. Vidiš? Gotovo. Okej, a sad ću probati kolu. Da, flaša je čokoladna. Tako je ukusna. A ja ću popiti svoju kolu. Prelepo. Moje je sigurno bolje nego tvoje. Devojke su odlučile da se takmiče kome je ukusnija kola. Jillina flaša je puna čokoladnih bombona, a Rebekina flaša je puna kole. To sigurno osvežava. A Jill ima još i čokoladnu flašu. Devojke, verujte, a vama je obema kola ukusna. Ne treba da se svađate. Ali moja je svejedno bolja. Ne, moja kola je bolja. Jel ti jasno? Nije. Devojke, možda ipak mir? Jao, dobro. Neka borba počne. Eto ti! Dakle, sve ste prosule i razbacale. Morat ćete sad da jedete sa stola. Prijatno! A želim šarene špaljete. Evo. U mojoj mladosti tog nije bilo. O, mogu ja to. Za početak ću staviti sve sastojke u činiju i promešati sve. Dobro, što je sada sve automatski? A sad ću staviti u testo šarene bombone. Da, tako je. Sipat ću što više bombona da bi testo bilo što lepše. Kakav je to miris? Bolu me oči, šta radiš? A luk je mnogo zdrav. I meni se sviđa njegov miris. I seći ću sveže i zdravo povrće. O, kako lepo. I miris je super. A sad ću sve skuvati u činijama. I obojiti špagete. Ovako. Lep sok. Je li već završavate? Onda ću ja uzeti žele medvediće i staviti u čaše. U svaku čašu različite boje. A sad ću preliti sve sokom. Super! Odlično! A sad ću ugrejati to. Treba mi vatra. Oho, kako je moćna! Gledajte, istopila sam mede i dobila tečnost. Sad ću sipati sve to u slamke. Tako je. Wow, ispalo je baš lepo.
Svaka mi čast. I ukusno. A ja ću koristiti čokoladu. Treba izmrviti, tako je. A sad ću posuti čokoladom svoje špagete. Ovako lepo ću sve servirati. A šta je kod ostali? Moje žele se stvrnulo i izvadit ću ga iz slamčica. O, kako zabavno! A dakle, stavit ću žele špagete na tanjir i posuti marshmallovom. A završili smo. Hajde da probamo. O, ovo ne izgleda baš privlačno. Opa, čokolada. Obožavam čokoladu. Od nje ću početi. Kako lepo. Wow, i ukus je ekstra. Da, baš mi se sviđa. A ovo čak ni ne znam kako ću probati. Dobro. Šta? Koliko luka? Suze mi oči. Ne, sigurno ne. A ovo ću sigurno probati. O, kako zabavno. Super. Mnogo mi se sviđa ukus. I marshmallow jako volim. Ekstra. O, da. Odlučila sam. Ovo jelo je pobedilo. Čestitam. To, pobedila sam. A sada želim od vas ovakav sendvič. Nema problema. Počinjem. Dakle, uzimam testo. Omiljeno povrće. I stavljam sve u testo. Odlično. A sada mešam sve to zajedno. Pogledajte, testo se obojilo. Hej, pazi sa tim brašnom. A ja imam drugu ideju za kuvanje. Treba mi veći tiganj. Dakle, uzimam leveno meso i jaja, a zatim začine. Da, odlično, bitno je da ne preteram. Sada to sve treba promešati. Pomoći će mi moje borilačke veštine. O, kako sam jak. A sad ću ispržiti slaninu. Slanine ne može biti previše. Super. A na prženu slaninu ću staviti mleveno meso. Baš lepo miriše. Stisnut ću ga malo. O, da, super. Odozgo ću narendati sir. Znam da svi vole sir. Super. Sira ne može biti previše. A nakon sira opet ide mleveno meso. I pokrivam sve to slaninom. Da, to je to. O, negde nešto gori. O, kako zanimljivo. Zagledala sam se i sve mi izgorelo. Šta da radim? Znate, imam ideju. Sad ću naručiti nešto. Brza dostava. Odlično. Wow, da, baš to sam čekala. Stavit ću ovaj aparat sve sa stojke. Lepinju. Pljeskavicu. Sir. I zatvaram. A odozgo ću staviti jedno jaje. Tako je. Nije loše. A ja moram dodati začine. A limun će dati ribi pikantan ukus. O, kakva lepota. Ispržit ću ribu sa obe strane. Evo je moje zelena zdrava lepinja. O, vruće, opekla sam se. Treba je iseći. Dakle, stavljam list salate, a zatim ribu. Avokado, paradajz. I preliću sve sosom.
O, tako je. A volim kad ima puno sosova. A divno. Sada zatvaram naš sendvič. I na kraju ću staviti zastavu. Lepota. Ne, kako je mali ovaj burger. Vidi moj. Moja pljeskavica sa slaninom. O da, to je prava veličina. Gore ide sir. Što više sira. Malo ću ga istopiti. I naravno, povrće. Nigde bez njega. I na kraju sos. Puno sosova. Zatvaram moj burger. I to je to. Šef je završio. Oho, kakva veličina. Dakle, vreme da izvadim svoj burger. Ovako, polako sklanjam. Sve vadim. Odlično. Ostalo je dodati povrće i ukusan kečap. Zatvaram, stiskam i to je to. Eto, sve lako. Završili smo. Oho, kakav burger. Ovo je nešto zeleno. O, kako je mali. Dobro, njega ću prvo probati. Previše prosto izgleda. A kakav je ukus? O, nije nešto iskreno. Dobro, sad ću probati zeleni burger. Deluj mi sumnjivo. Ne, to nije ukusno. A sada, veliki burger. O, pa to je cela pita. Wow! To je nerealno. Pobeđuje najveći sandvič. Tu, sad sam i ja pobednik. Želim tortu. Ukusnu tortu. A važi. To nije problem za mene. Dakle, na testo ću sipati lep džem. Što više džema. A sada stavljam sve u rernu. A dok se to peče, ja ću popiti nešto. Sok je bio baš lep. Vadim koru. A zatim sipam šlag odozgo. Lepota. Sada stavljam koru druge boje i opet šlag. I stiskam sve trećom korom. Da, one zelene boje. Hej, bako, smetaš mi. A ja se čem to ti meni smetaš? A meni treba kvadratna torta. Sipat ću fil po krajevima. A da, tako je. A gore stavljam drugu koru. Imam žuto testo, sad ću ga razvaljati. A zatim ravno iseći. Ovako. Savršena kocka. Ali to nije sve. Uradit ću još nešto. Šta? Zašto tako komplikuješ, bako? Eto, završila sam. Pogledajte kakva lepa šara. Kao neko čebe. Šta se dešava? Ovo se može baciti? Da, i ovo isto. Bako, šta ti je? Vidiš da sklanjam sve suvišno. Jo, previše sam odsekla. Ostalo mi je sasvim malo torte. U stvari, imam ideju. Sad ću sve staviti u svoju klompu. Ovako. Da. A sad ću umočiti klompu u čokoladu. O, kako lepo ispada. Zar to nije genijalno? Klompa u čokoladi. O, kako sam pametna. Baš ukusno. A gledajte kakvu tortu sam napravila. Sad ću je ukratiti dugmićima. O, lepota. Šta je to kod tebe? Šta da radim sa drugom klompom? Ama samo ću baciti. Treba staviti još malo kolača. Šta je to? Klompa? Ko je uništio moju tortu?
Ja sam besan. Plašim ga se. Pokvarili ste mi tortu. Neću više ništa raditi. Ups. Završili smo. Kakav dizajn. Lepota. Šta je to? Dobro, moram probati. Pa to je guma. Fuj. Odvratno, ja ne jedem klompe. A ovu tortu ću rado probati. Šarene, nevjerovatno. Divno, oduševljena sam. Opa, i dugmići su od čokolade. Veoma ukusno. Ova torta je definitivno pobedila. Ja sam najbolja, to. Šta je bilo? Gde smo mi? Kako da izađemo odavde? Ej, ljudi, pomozite! Ne mogu da verujem. Uhvaćene smo i niko nas neće spasiti. Ovo je skrivena kamera. Hej, neko, bilo ko u pomoć. U pomoć, plašim se. Šta da radim? Ćao svima, sad ćemo se malo zabaviti. A šta tu imamo? Čokoladni namaz. I on ide pravo u kutiju. Joj, nešto curi po meni. Nešto mekano i odvratno. Još malo i skroz će mi zaliti kosu i lice. Uj, kako odvratan osjećaj. O Bože, Liv, šta se dešava sa tobom? Ovo izgleda jako loše. Ne vidim ništa. Ali ukus je dobar. Da, blago tebi. Šteta što nema više. Pa eto, sav sam se isprljao. Moram da se sredim. Eto. Što? Nemoguće, sve si pojela. Da, to je bilo baš ukusno. Hej, tamo gore. Daj mi još. Neverovatno. Ali ovdje skoro ništa nije ostalo. Pa, sasvim malo. Je li to sve? To nije zanimljivo. Kad bi sada bila čokoladna torta? Ide, sad ću skupiti sve za tortu. Cela činija sa jajima? Što? Izgleda veoma odvratno. Šta to radi, ne razumem. Pritisnut ću sve što mogu. Možda će negdje ispasti nešto ukusno. Neverovatno. Nikad ovako nešto nisam video. Eto, ja sam spremna. Pa dobro, ne mogu da te odbijem. Eto, izvoli. Uj, šta je ovo? Ne, uopšte nije ukusno. I veoma ligavo. A sada Coca-Cola. Izvoli, sama si izabrala to. Jao, uj, kako hladno i mokro. Stanite, ovo uopšte nije ukusno. Ne vidim ništa. A sad ću dodati malo perja. Imat ćemo odličnu pernatu drugaricu. Pa šta je to bre? Perje? Da li se šalite? Stanite, ovo nije smešno. A sad ću sve ovo posuti brašnom. Izvoli, draga. Prestanite! Ovo uopšte nije ono što sam htjela. Ne vidim ništa. I ovdje se uopšte ne može disati. O ne, stvari su se baš pogoršale. Ne želim da učestvujem u tome. Zdravo, jesi me poželjela? Pritisni dugme. Šta ću dobiti? Da vidimo. Čekate iznenađenje. Veoma ukusno i slatko iznenađenje. Cela kanta. I to je žvaka. Izvoli, draga, to je za tebe. Šta? Šta je to? O ne! Moja kosa! Sva je lepljiva! To je nemoguće! Čekajte, to je prilično ukusno. Pa to je žvaka! Wow! Ipak sam zadovoljna. Sviđa mi se. Baš ti se posrećilo. Želim da probam. Super, to je veoma ukusno. A mogu li da uzmem još? Hej, prestani da diraš moju hranu. Ali samo malo. Gotovo. Nemoj više da me diraš. Zatvoreno je. Ne znam ni koje dugme da izaberem. Pa dobro, neka to bude ovo dugme. Da vidimo. Opa, cela tegla meda. Odlično. Ovo je predobar med. Prva klasa. Izvoli, mala. Probaj.
Sad ću ga sipati. O ne, opet nešto lepljivo i odvratno. O, prestanite, ovo nije smešno. Sad ću se udaviti ovde. Dovoljno. Medeni tretmani su završeni. Kakav je to smrad. Ne može da se diše, užas. Kakav užas, pogledajte, cela kanta sirove ribe. Ovo je baš loše iznenađenje. Što to tako smrdi? O, kakva gadost. Čini mi se da ću se ugušiti. Pomozite mi. Umreću ovde. O ne, sad ću povratiti. Jadna. Znam kako da ti pomognem. Imam nešto. Sad će ti biti malo lakše. Veruj mi, imam novi parfem. On će prekinuti miris ribe. O, tako je stvarno bolje. Hvala ti, drugarice. Dobro, igramo dalje. Šta sam dobila? Sad ćeš vidjeti. Odmah ću da ti sipam tvoj dobitak. Ovo je nešto čudno. Ne mogu da shvatim šta je to. I miris je poznat. Šta? Kečap? Ozbiljno? Čekaj, to još nije sve. Dobila si još krompirići. Tako su primamljivi. Nemoguće odoleti. Izvoli. Pomprit! Da, to je ono što mi treba. Wow, kako je ukusno. Obožavam. Prelepo. Oduševljena sam. Super. Dobro, koje dugme da izaberem? Neka bude ovo. Jao, fuj. Jadna ti. Ovo neće biti lako. Ali šta da se radi? Uzmi svoj koktel. Zašto je tako hladan? Mogli ste malo da ga zagrejete? Šta je ovo? Brokoli? Užas! Pa dobro, sad ću da probam. Uj, kako odvratno! Ej, to nije fair! Gde su moji slatkiši, jeli? Odgovori! Sad ću te naučiti pameti! Čini mi se da je pravo vreme da se vratiš. Dobro je. Zdravo, kako si? Dobro, neka bude ovo dugme. Ovo je baš dobar dobitak. Koliko raznobojnih flaša. Izgledaju baš cool. Dobro, krećemo. Jao, što je ovo, ne razumem? Opet nešto curi po meni. Ukus je super. A sada narančasto. Stvarno ukusno, sviđa mi se. A sada žuto. Wow, a žuto je još ukusnije. I zeleno. Ništa se ne vidi, ali je veoma ukusno. O, da. Blago meni. Kako to ukusno izgleda. Baš bih voljela i ja da dobijem tako nešto. Imam dobru ideju. Sad ću sve ovo skupiti u veliki špric. Da, tako je. Izvoli, drugarice, hvataj. Da, to je jako ukusno. Hvala. Nema na čemu. I ti mi stalno pomažeš. Hajde, ti prva pritisni, molim te. Dobro, nema problema. Nadam se da ću imati sreće. Pa šta je tamo? Čokoladne kuglice Maltesers. Odlično, tako su ukusne. Morao sam da proverim. Znaš, čak ti zavidi malo. Ali neće ti biti baš prijatno. Potrebna je zaštita. Izvoli. Neočekivano. Dobro, spremna sam. Dakle, drži se. Ja počinjem. To uopšte ne boli. Hvala što si mi dao zaštitu. Zamislite, to je kiša od čokoladnih kuglica. Šta može biti bolje? Dakle, sad je pravo vreme da probam sve to. To, nema više. Šta me gledaš? A vidiš da jedem? Ličiš na hrčka, baš si smešna. Pa dobro, nema veze. Eto ti, izvoli. Neočekivano, moram da bežim. Dosta, prestani. Kako je bezobrazna. Šta ja da zaberem? Neka bude ovo dugme.
Kakvo veliko pakovanje mleka. Pa dobro, idemo. Izvoli, to je za tebe. Uživaj. Šta je to? Kako mokro! Baš ti hvala. Hoću li bar jednom ostati suva? Strašno. Nešto očigledno nedostaje. Dodat ću malo Oreo kolača. Izvoli. Evo, ne mogu da verujem. Ovo je Oreo. Super. Obožavam ih. Jako ukusno. Super. Da, igra je bila odlična. Mislim da ćemo probati nešto ukusno. Crni rezanci, kako neobično. Sigurna sam da će mi se svidjeti. Prvo uzmite kartice. Jao, morat ću da jedem kao kornjača. Da vidimo kakav tempo je kod mene. Ješću brzo, super. Srednje tempo također nije loš. Mislim da je vreme da počnemo. Mike, hajde, puštamo te da budeš prvi. Izvinite, ali ne mogu toliko da čekam. Hitno moram da pojedem svoje rezance. Glupi štapići. Ne mogu da ih razdvojim. Eto, nisi ni ti mnogo brza. Pazi, nemoj da bacaš štapiće. Samo sam žurila, izvini. Konačno mogu da ručam. Stomak mi je u iščekovanju. Ispade da nije lako uzeti rezanci jednim štapićem. Ali znam šta da radim. Stavit ću štapić unutra i omotati rezance oko njega. Mislim da to nije dobra ideja. Pa šta, malo sam prosula, nema veze. Sad ću sve skloniti. Ovo se također može pojesti. Ukusno. Želim još. Dobro je što imam još puno. Super. Nisam se uzalud trudila. Jao, izvinjavam se, slučajno sam. Uj, to je užasno. Moraš naučiti šta su dobre manire. Ja neću koristiti štapiće, imam druge planove. Za početak ću staviti maramicu da se ne zaprljam. Tako se ponašaju prave dame. A sad ću jesti viljuškom i nožem. Glupi rezanci, ne mogu da se nosim sa njima. Izgleda da ti dobri manire ne pomažu, Mia. Neću nikome dozvoliti da mi se smeje. Gledaj i zavidi, Phoebe. Lako ću ispuniti svoj zadatak. Kako ukusno. Oho, to je baš impresivno. Sad ti se divim. Lepo je to čuti. Kako je, Mike? Još nisam ništa piće otvorio. Eto, izvoli, Mike. Možeš početi da jedeš. Tako si brza, Phoebe. Ne stižem da te pratim. Jedva se suzdržavam da ne pojedem Mikeovu porciju. U stvari, ko nam smeta? O da, trebali smo odavno to uraditi. Oduševljena sam. Ja, ne mogu da se odvojim. Hej, Mia, ne smetaj mi. Rezanci su mi uskoro ustima. Hej, gde su nestali? Tako si smotan, Mike. O ne, sve ste pojeli. Samo smo odlučili da ti pomognemo. Gde je naša nova hrana? Što? Ovo slabo liči na hranu. Upravo si, jer smo dobili kaktuse. Hajde da vidimo kojom brzinom ćemo morati da ih jedemo. Jao, morat ću da požurim. A ja mogu da ne žurim. Ne znam da li da se radujem tome. Zlatna sredina. Opet. Hajde da sklonimo kartice, Phoebe. Ja nemam gde da žurim. Mislim da nikako ne možemo uticati na nju. Hajde bolje da se pobrinemo za svoje kaktuse. Juj, moj nos. Upila se igla u njega. To nije baš prijedno. Daj da ti pomognem, Mia. Nemoj da diraš moj nos. Jao, ovaj kaktus me iznervirao. Sad ću da ga sredim. Eto ti. Tako je bolje. Sviđa mi se. Dođi ovamo, đavo mali. Iseći ću te na male komadiće. Mia, pazi, molim te. Oružje je jako oštro. Phoebe, ne ometaj se. Vidi, Mike. Dobro je dobio od mene.
A sad ću skinuti sa njega sve iglice. Odlično, sad mogu probati. O da, to je ukus pobjede. Mija, kad god uzimaš nešto oštro, plašim se. Glavna stvar je da me ne nervirate u tim trenucima. Priznajem, to nije najlepša stvar koju sam ikad probala. Fuj, kako gorko, odvratno. Ne kvari mi apetit. Izvini, nemam namjeru da se pretvaram. Šta ti je, Mija? Učinilo mi se da ću povratiti, ali sad je sve u redu. Mike, možeš da počneš? Joj, jedva sam pipnuo taj kaktus. Oho, ako duvati jače, igle će odleteti. Iskoristit ću to. Odlično, svaka mi čast. Kako si to uradio? Neka to ostane moja mala tajna. Znaš, ako misliti da je to sladoled, nije tako loše. Čak mi se i sviđa. Jao, izgleda da sam prerano zaključio. Upozorila sam te. Društvo, skoro sam probala svoj kaktus. Jao, zašto tako boli? Moj prst gori. Nemam više strpljenja. Mislim da bi trebalo da požurim. U redu, imam jedan plan. Šta tu imaš, Phoebe? Makaze. Uz njihovu pomoć ću lako skinuti sve igle. Hajde već, ne možemo više da čekamo. Nemojte da vičete na mene. Nerviram se zbog toga i počinjem da radim sve još sporije. Mija, ne mogu više. Pogledajte. Dobro mi ide. Već sam odsekla jednu iglu. Misliš isto što i ja, Mija? Da, Mike, moramo da se umešamo i pomognemo. Drago mi što se tako savršeno razumemo. Idemo. Odlična ideja. Mislim da ćemo nas dvoje brzo to završiti. To je to. Gotovo. Hvala vam. Pravi ste prijatelji. Sad mogu da probam svoj kaktus. Jao, opet se ukočila. Ne mogu to više da podnosim, jedi već. Mike, šta to radiš? Svaka čast. Ogladnila sam. Mislim da to nije baš ono što si htjela da pojedeš. U pravu si. Mrzim ribu. Mislim da nas niko ne pita. Da vidimo. Ja ću jesti polako. A ja normalno, ali od toga mi nije lakše. Brz tempo nije loše. Želim što brže da završim s tim. Ali ja ni ne znam odakle da počnem. U stvari, imam jednu ideju. Šta tu radiš, Mija? Šta će ti, mađioničarska odeća? Sad ćete saznati šta je čudo. Pokazat ću vam neverovatan trik. Hej, šta je to? Ko je bacio ribu u moju supu? To je nečuveno. Riba je nestala, ne mogu da verujem. Ja sam rekla da ćete biti impresirani. Thank you very much. Neću to ostaviti tako. Moram da saznam sve ili barem da vratim tu ribu. Vidi, Mija, to je tvoja riba. O ne, moja glava. Ispada da trik sa ribom nije uspeo. Moraš je pojesti, ali prvo ću ja završiti. Oho, lepo ti stoji taj kostim. Od uvek sam hteo da budem kuvar. Mislim da imam talenat. Opa, dobro ti ide. Hvala, Mija, dajem sve od sebe. Suši izgledaju sjajno. Nadam se da me njihov ukus neće razočarati. Uložio sam svu dušu u ovo jelo. Jao, kako ukusno. Imam na šta da se ponosim. Želim još. Neću stati dok ne pojedem sve do kraja. Mogao si i mene da častiš. U stvari imam bolju ideju. Samo ću spremiti nešto ukusno. Mike će mi još da videti. Prvo moram skloniti sve suvišno. O, Mija, ispade da i ti znaš da rukuješ nožem. Nisam ni ja to očekivala od sebe. Da vidimo da li ću se snaći sa vatrom. O, kakav lep miris. A rado ću pojesti takvu ribu. Samo nešto nedostaje.
Zelenilo nije loša ideja. Kakav miris. Izluđuje me. Čestitam ja, ti si mi jaka konkurentkinja u kuhinji. Hvala, Mike. Vreme je da probam ono što sam spremila. Oho, kako se lako seče. Divno. Sigurna sam da će me ukus lepo iznenaditi. Jao, riba se topi u ustima. Nevjerovatno nežna i istovremeno sočna. Bravo, Mija. Vidi, Phoebe još uvek nije mrdnula. Mike, nisi u pravu. Uskoro ću probati ribu. Joj, kako čvrsto i kako gadno. Drži se, Phoebe. Mentalno smo s tobom. Hvala na podršci. Kao prvo, želim da moja kućica za lutke bude savršene roze boje. Ofarbat ću kućicu roze. O da, ova boja je prelepa. Baš mi se sviđa. Super! Još malo. Završila sam. Jo, šta to miriše? Wednesday, šta to radiš? Ja farbam svoju kućicu u ljubičastu boju uz pomoć spreja. Da, hoću da imam tamno ljubičastu kuću. Ova boja odlično naglašava moje raspoloženje. A sad ću dodati detalje. Potreban je balkon. Stvar. Pomozi sa idejama. Donosi sve što mi je potrebno. Hvala. Dakle, sad ću iseći savršen balkon. Odseći ću komadić kartona. U njega ću staviti čačkalice. I eto, dobila sam balkon. Dodat ću sve detalje. I ofarbati balkon u crnu boju, naravno. Tako je. Zatim ću dodati lepe detalje. I pričvrstiti balkon za kućicu. O, stvar. Šta to radiš? Odlučio si da se igraš sa kišobranom? Daj mi ga. Potreban mi je za prozore. Napravit ću lepe krovove za prozore. A zatim dodati okvire. O da, to izgleda super. Oho, a znaš šta? I ja imam lepe okvire sa balkonom. Izgledaju prelepo. Odlično. A šta dalje? Treba razmisliti. Tačno. Potrebna je lepa kula kao u dvorcima. Uzet ću kartonsku rolnu od toalet papira. Odseći ću komadić. A zatim ofarbati ovo u roze boju. Da, tako je. Ostalo je sve ukrasiti i napraviti krov. Eto, moja kula je spremna. Stavit ću na krov. Dalje želim da prekrijem ceo krov šlagom. Kao da je moj krov od oblaka. Obožavam šlag, baš je lep. A ja ću učiniti svoj krov crnim. Kao najtamnija noć. Stvar, zakucavaj to bolje. I ja ću isto imati kule, samo u gotskom stilu. I stavit ću moj porodični grb. O, cool ideja. A ja ću staviti siluetu svoje glave na kuću. Wow, baš ste lepo sredile svoje kućice. Obe ste uspele, odlično. Sada najzanimljivije. Ukrasit ćete kućice iznutra. Sad ću doterati pesak pravo do kuće. Bip, bip. Stvar, pazi se. Pregazit ću te. Skloni se. Kamion sa peskom je već stigao. Ups, stvar. Jesam ti rekla da moraš da paziš, izvini. A šta to radi Barbie? Šta si smislila? Onako, ništa posebno. Odlučila sam da napravim udobno dvorište ispred kuće. A želim uvek da živim blizu plaže. Rasporedit ću pesak po dvorištu. A zatim staviti ležaljke i stočić sa različitim slatkišima i pićima. A tu će biti bazen. Napunit ću ga vodom. Da, i stavit ću kena unutra. A zatim ću napraviti stazu do kuće. I obavezno mi treba ograda. Gotovo!
Žurka na plaži! Juhu! Ovo je baš super! Ajoj, strašno. Kod mene će biti bolje. Uzet ću staru lampu. To će biti nadstrešnica. Stavit ću unutra kauč i stočić. Tu mogu provoditi spiritističke seance. Dok stvar kopa rupu, ja sam našla seme grobljanskog drveća. Posadit ću jedno kod kuće. Tako je. O da, izgleda baš jezivo. Stavit ću stazu i dodati još nekoliko spomenika kao ukras. O da, tako je. A sad mi je potrebna mračna ograda, kako stranci ne bi ulazili na moju teritoriju. Zastrašujuća rasveta i magla. Odlično. Ovdje je tako jezivo da mi je postalo još hladnije na duši. Strašno lepo. A od vrana će ispasti odlične statue. Gotovo. Oho, vaša dvorišta su potpuno različita. Dok kod Barbie uveliko traje žurka, kod Wednesday može da se snima horror film. Tako lep sladoled! Obožavam! To je preukusno! Hoću da pojedem odmah sve! Svidalo mi se! A štapić mi više ne treba? Šta je ovo? Štapić od sladoleda? Znam šta ću sa njim. I seći ću ga na male komadiće. I obojit ću u ljubičastu boju. Tako je. Od toga ću napraviti drveni pod na prvom spratu. Oho! Wednesday, to je super ideja! A ja želim da stavim lepe stubove na svakom spratu. Eto! I još jedan! Ekstra! Da. Dakle, potrebne su mi crni sunđeri. Zalepit ću ih jedan za drugi, umotati u crnu tkaninu i dobiti udoban kauč. Stavit ću kamin i okačiti moj portret. A tu će biti polica sa magičnim napicima. A tu ću staviti tepih. Eto, moja dnevna soba je spremna. Ovdje je svaki detalj savršen. Užasno jezivo i lepo. Stvar, vidim da ti se sviđa. Uživaj. Kod mene će sigurno ispasti bolje. Dakle, potreban mi je sunđer, lepak i tkanina. Ako sve to spojim, onda će ispasti odlična fotelja. Tako je. Još malo. I eto, ispalo je super. I kauč također mogu da napravim. Okačit ću moj portret, police sa ukrasima i mekani tepih na pod. Barbie, kako ti se sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti. Ja sam ipak najbolja. Ne, nisi. Na drugom spratu ću staviti pod u obliku pločica. Odlično, napravit ću kuhinju. Postavit ću ceo nameštaj. Zatim biljku, par polica. A tu će stati sto i stolice. Stvar, tu ćeš moći da ručaš. Hajde, kreni. Wow! Kako da nadmašim Wednesday? To znam. Ja ću napraviti roze kuhinju. Svi vole slatku roze boju, a ne crnu. Moja Barbie će sigurno biti zadovoljna. Dodat ću samo detalje za udobnost. Eto, uspelo je. Svaka mi čast. Oho, u ovim novinama ima toliko toga zanimljivog. Znate šta? Smislila sam. Ovdje ima gomila sjajnih slika. Sad ću sve iseći i oblepiti treći sprat moje kućice. To će izgledati super. Sigurna sam. Eto, pogledajte, jesam rekla. Zid je ispao tako sjajan. I ja ću ukrasiti svoj zid. Ovdje će stajati sto sa pisaćom mašinom, a violončelo da sviram tužnim večerima. A ovdje će biti mekana fotelja i još ću okačiti slike.
I kod mene je skoro sve gotovo. Stavit ću ovdje krevet. Sada moja Barbie ima spavaću sobu. Stvar, dobrodošao. Jel ti se sve sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti jastuk od Noevog perija. Devojke, obe ste odlično odradile sve. Vaše kuće su divne. Napišite u komentarima čija vam se kućica više svidjela. Wednesday ili Barbie. Vidimo se uskoro. Ćao. Dakle, vaš prvi zadatak je na ekranu. Treba spremiti tortu. Imate 5 minuta. Da, šefe. Ajde da počnemo, drugarice. Uzet ću okrugli kalup i iseći prvi sloj naše buduće torte. Preko stavljam drugi sloj, treći i tako dalje. Ne zaboravi da svaki sloj treba premazati filom. O, dobro im ide. I mi ćemo napraviti okrugli oblik. Kako to radi? Još jedan pokušaj i još. Stani, uništit ćeš tortu. O ne, ostale su nam samo mrvice. Sad ću brzo sve popraviti i napraviti tortu u obliku planine. Tako je. A šta rade devojke? Da vidimo. Ja, ovi dečaci nas nikad neće zaobići. Ja jako volim krušku. Ajde možda da isečemo i da stavimo u tortu, a? A vidi, sad imamo tanke kriške. Od njih možemo napraviti krila za vilu. Tako je. Jao, vidi kako lepo. Naša vila je spremna. Hajde da je stavimo na tortu. Imat ćemo puno vila. O, kako slatko. Što? Smiri se, robote, ja imam bolju ideju. Hajde da napravimo tunel u planini. Šta misliš? To će biti super. Odlično, pomoći ću ti. Čekićem će biti mnogo lakše i brže. Svaka čast. Ja sam pripremio iznenađenje za devojčice. Ha! Jao, greška. Greška je eliminisana. U redu sam. Vreme je da dodamo džem od jagoda u našu tortu. Neka curi kao vodopad. Wow, tako sigurno nećemo pobediti. Treba nešto smisliti. Mirno, imam ideju koja će nas spasiti. A šta ako dodamo u tortu auto, avion? Ne, bolje voz. Sad ću brzo napraviti železnicu i staviti je oko torte, a posle pustiti voz. To će biti baš moćno. Posebno ako napunim voz marshmallovom, žele bombonama i čokoladom. Mislim da će se šefu svidjeti ova ideja. Dakle, vreme je isteklo. Šta ste spremili? Devojčki tim je napravio roze tortu sa vilama. Ukus je dobar. Dečaci su se također potrudili. Ova torta je jako dobra. Sviđa mi se. Što? Čak i voz je jestivi. Odlučio sam. Pobedili su dečaci. To! Vaš sljedeći zadatak je da napravite nudle. Iznenadite me. Odličan zadatak, već sam počeo. Stani! Ne! Testo ne voli grubost. Moraš biti nežan sa njim. Tako je, polako. Stavit ću testo na sto i razvaljati ga uz pomoć oklagije. A sada treba učiniti testo tankim. Janice, šta si smislila? Kako smešno. Ej, ne smetaj nam! Spremajte svoje jelo. Što bih kad imam robota koji će uraditi sve umjesto mene? Bravo! A ja ću se odmoriti. Jo, šta to miriše? Robote! Prestani, inače će nugle izgoreti. Dobro, što sam te zaustavila na vreme. Sad ću izvaditi sve izgorele nudle iz šerpe i dodat ću jestivu boju da sakrijemo taj nesporazum. Eto, napravili smo odlično jelo koje će se sigurno dopasti šefu. Stavit ću sve na tanjir i... to je to. Imam ideju. Robote, pomozi mi. Neka dečaci posluže izgorele nudle. Šta to radiš? Ne! Devojke su uništili naše nudle.
Ne boj se, imam rezervni plan. Treba će nam novi uređaj. O, robote, ti si genije. Sad ćemo brzo napraviti nudle od ostalog testa. Tako je. I dodat ću što više boje da bi naše jelo izgledalo još lepše. Tako je. Imat ćemo šarene nudle. Robote, treba mi tvoja pomoć. To nije to, ni to. O, da, to je baš ono što sam tražio. Šta misliš o roze zidu? Na njega ćemo staviti zlatnu slavinu. I izgledat će kao da nudle izlaze iz slavine. Šef će biti šokiran. Ha, je li to vaš plan? Vidjet ćemo šefovo lice kada proba slatke nudle sa marshmallowom. O, to će biti jako ukusno. Da, odlično nam ide. Još malo. Super! Ostalo je ukrasiti jelo i to je to. Jedva smo završili na vreme. Da, to je to. Deco, nemate više vremena. Hajde da vidimo šta ste spremili ovog puta. Počet ćemo od devojčkog tima. O, slatke nudle. Ne, to nije to. A šta je kod dečaka? Šarene nudle nisu nikakve. Niko me nije iznenadio. Niko nije pobedio. Saberite se, ovo je posljednja runda. Vaš zadatak je kolač, makaronc. Imate 5 minuta. Odlično, stići ćemo. Hajde da počnemo od testa i da napravimo slatke lepinice. Da, odlično nam ide. O, kako lepa boja. A sada treba dodati slatko punjenje. Tako je. Punjenje je spremno. Dodat ću još borovnicu i to je to. Naši kolači su spremni. Probat ću jedan. O, da, ispalo je super. A mi smo napravili kolači u obliku ajkula. A vi ćete izgubiti, jel vam jasno? Ej, ko je to bacio? Eto ti! O, bitka sa hranom, eto ti! Wow, mogu li ja biti prva? Šta imam ovdje? To je popit. Tako je mali i veoma sladak. Sada ti. Moj popit je veći. Wow, tako je cool. Moram da se poigram sa njim. Sad ti. Znam. Wow, koliki je. Da, ogroman. Moje. Igraj se sa svojim. Tačno, ali moj popit je baš mali. Kako se igrati s njim? Ne ide mi. Da, imaš prevelike ruke. Tako je. Trebaju mi manje ruke. Imam ih. Tako će mi biti mnogo lakše igrati. Jo, nešto nije u redu. Pazi. Izvini, neću to više raditi, ali imam drugu ideju. Uzet ću lepak i šnalu. Stavit ću malo lepka na šnalu, tako je. Aha, svaka mi čast. A sad najvažnije, popit. Imat ću najlepšu šnalu. To još niste vidjeli. Šnala popit. Sad sam najmodernija devojka. Da, to je super. Thank you. Hvala, Mike, ti si sljedeći. Moj popit. Šta da uradim sa njim? Znam. Imam makaze. Sad ću iseći igračku. Ovako. Wow, Ne smetajte mi. Nismo ni hteli. ali zanimljivo je. Da, uspeo sam. Ja sam genije. Pogledajte ovu maskicu za telefon. Wow, izgleda cool. Ne može, igraj se sa svojim. Jao da, moj divni popit. Mogu se igrati s njim danima. Ali može se smisliti nešto drugo. Imam odličnu ideju. Volim da šijem i da izmišljam zanimljive stvari. Sad ću stvoriti nešto nevjerovatno. Svi ćete biti oduševljeni. Oho, imaš dobru fantaziju. Moram da slikam. Dakle, ne treba mi to više. Sve je spremno, moj jednorog. I još trenutak. Super, kajš. A sad je to torba u kojoj možete nositi bilo šta. Oho, To je super. hoću ja. Ne, napravila sam to za sebe.
Zavidite. Ma dajte. Hajde da igramo dalje. Mogu li opet da budem prva? O ne, bojala sam se toga. Odvratno. Mike, otvori sad ti. Ne želim. Jao, i ja sam dobio brokoli, ali barem manje od tvog. Suzy, a kod tebe? Imala sam najviše sreće. Kakva beba. Poješću i ništa neće osjetiti. Bu! Mike, zašto me plašiš? Ne radi to više. Dobro, moram jesti. Vidi je kako jede. Sva se isprljala. Zašto se smijete? Šta nije u redu? Mike, ti si sljedeći. Ne želim jesti to. Brokoli izgleda užasno. Fuj, odvratno. Ne mogu to jesti. Prijetno, uživaj. Zašto to radim? Ne mogu ni progutati. Toliko je odvratno. Dobro, žvači. Eto ti, nerviraš me. Jesi li me to udario brokolijem? Tako je. Pa, brokoli, sad ću te pojesti. Eto ti. Gotovo? Sada ti. Ne. Da. Jao, pa dobro, što brže, to će mi biti lakše. Samo ću ga progutati i neću osjetiti ukus. Fuj, gadno. Moram sve da pojedem. Sve ću pojesti, neću ostaviti ni mrvicu. To je posljednji zalogaj. Phoebe, wow. To je to, progutala sam. Dobro je. O ne, nešto nije u redu. Sva si zelena. Phoebe, šta si uradila? Odvratno. Suzy nije mogla da izdrži takav smrad. Ups. Mike, otvaraj. Ne, Phoebe. Dobro, imam malo okice ovdje. Pa dobro, sad ti, Mike. Ja imam veće oko. Zadovoljan sam. Suzy, sad ti. Wow, kako je veliko. Ogromno je. Oho, blago tebi. To je moje oko, ne gledajte ga. Pa dobro, poješću svoje oko. Pitam se da li ću moći da ga uhvatim ustima? Da, uspjelo je. Treće oko mi je ustima. Ukusno. Mnogo mi se sviđa. Pojela bih još nekoliko. Nije mi bilo dovoljno. Sad ja. Oko je tako veliko i lepo. Mogu li dobiti malo? Ne. U redu, koliko jako želiš da probaš? Veoma jako. Moje oko, nećeš ga dobiti. E pa hoću. Daj mi ga. Jao, slomilo se. Moje gumeno oko se pocepalo na 2 dela. Žao mi je. Eto, uzmi ga, tvoje je. Znam kako da se izvinim. Evo, uzmi kašiku. Tačno, tako je mnogo udobnije jesti. O da, prelepo. Ne mogu da stanem. Tako je ukusno i slatko. A sad mogu samo gristi. Nevjerovatno, želim još i još. O, imam još jednu polovinu. Najbolja marmelada u mom životu. Suzy, možeš da počneš. Tako je. Šta će mi kašike kad mogu gristi i žvakati? Ovako. Oho, Suzy, jesi li toliko gladna? Društvo, ne mogu da ga skinem. Tako ti treba. Nauči lepo da jedeš. To nije smešno. U redu, hajde da joj pomognemo. Dođi ovamo, skinut ćemo to oko. Hajde. O ne, iskliznulo je. Wow, razbilo se. Daj mi malo. To je moje oko, ne smete. Neću vam dozvoliti. Papir, kamen, makaze, ko će pobediti? Da, pobedila sam. Onda otvaraj. To je hamburger, kako je velik i ukusan. Jedva čekam da ga probam. Baš ti se posrećilo. Sigurna sam da ću ja imati sreće. O ne, pogledajte kako je mali. Da, blago tebi. U redu, sad ja. Imam običan hamburger, ali sigurno je najukusniji. Suzy, jedi prva. Ja, u redu. Imam ideju, uzet ću salvetu da se ne uprljam. Stavit ću je ovdje, dobro. I kako će to pomoći? Također imam nož i viljušku. Iseći ću svoj hamburger. Tako je lep. Dođi u moja usta. Kako dosadno. To je etiketa. Šta može biti dosadnije? Spava mi se. Kako je ukusan. U redu, etiketa. Važno je skloniti mrvice i salvetu. Ustajte, ako ne želite da ustanete, eto vam. Zašto si to uradila? Čudne. Jedite već. Jao da, tako je, imam hamburger.
Svi gledajte ovdje, pokazat ću vam kako treba jesti hamburgere. Opi, nema hamburgera, jeste vidjeli? Wow, nevjerovatno! Pazite! Fuj, Mike, to je odvratno. U redu, sad ti. Moj ogromni hamburger dođe mi u usta. Što? Zašto neće? Jao, prevelik je. Morat ću da jedem salatu. Možda da uzmeš viljušku i nož? Jao, da, odlična ideja. Sad ću da probam. Neće, ništa mi ne ide. Premali su. Imam nešto. Wow, kakav veliki nož. Ali ni on ne seče. Šta da radim? Razmisli, Fibi, razmisli. Znam, motorna testera. O, kakav užas. Sad će sigurno uspeti. Eto, ja sam rekla. Sad ću te pojesti. Odlično, uspela sam. Šta si uspela da bacaš u nas hranu? Ups, izvinite. Eto, testere mi više ne treba. Mogu da jedem hamburger? O ja, daj meni. Naravno, uzmi. Baš si bezobrazna. Ali imam najukusniji hamburger na svetu. Jao, baš je sočan. Ovaj sos je prelep. Jednog pačeta je malo, želim još. Odgrišću odavde malo i odavde. Neverovatno. Wow. Ništa neću ostaviti. Poješću sve do posljednje mrvice. To je najukusniji hamburger u mom životu. Obožavam ga. Fuj, to izgleda gadno. Prejela sam. Ne mogu više. Ne ličiš na sebe. O ne, kako to? Pogledaj na šta ličiš. Ajoj, kakvi obrazi. Naljutila sam se. Dakle, još treba naručiti farbu. Baci kocku. Evo je. To, dovezli su farbu, super. Ćao, prođite. Ovuda. Super, hvala puno. O, da, devojke, to je ono što nam treba. Pa, hoćemo da krenemo? Hajde. Jel mi lepo stoji? Kako to radi? Lako. Spremna sam da radim. Joj, kako teško. Polako. Ovdje treba napraviti rupu. Tako je. Ako pratite uputstvo, sve će biti super. Drži ovo, a ja ću meriti. Tako je, uspjeli smo. O da, svaka nam čast. Evo stepnice do drugog sprata. Devojke, mi smo super graditelji. Jao, tačno. Tamo ima još nešto. Žuta kutija je za mene. Meni zelena, plava, Crvena. oho, cela kanta farbe. Žuta farba u spreju. A ja imam valjak. A ja četkicu. Tako je mekana. Pa, hajde da krenemo. All right. Sve ovdje treba obojiti u žuto. Gledajte, smajlić. A sad ozbiljno. O da. Sve je tako žuto, cool. Pa, idemo. Samo sekund i gotovo. Rukavice da se ne isprljam. A sad ću poraditi četkicom. O da, odlično mi ide. Hajde, valja. Tako je, sad je sve ovdje zeleno. Devojke, svaka nam čast. Moram se opustiti. Tačno! Sada treba ukrasiti sobu. Šta ima ovdje? O, kakvi slatki cvetići. Okačit ću ih ovdje. Da, tako je. Baš je lepo ispalo. Šta još ima tu? Aha, jastučići. A nikako bez njih. Sad imam mekani kutak. A evo je gospodina patke. Šta vidiš? Šta radi Britney? Oho, a Britney je ukrasila sobu. A moram i ja. A gdje je moja kutija? Da vidimo. O, led traka, to mi treba. Odličan uzorak ispao. A ova vuna će biti umjesto oblaka. Super. Samo je treba malo obojiti. Odlično. Gotovo.
A sada uključujem svetlo. Wow, kao da sam stvarno na oblacima. Nedostaje samo ležaljke. Bu, Hagi Vagi, pozdravlja vas. Vreme je da zapalim par slika. Šta? Ukrasila si sobu? Hoću i ja. Oh no! Šta ja imam ovde? O, sat. Sjajno. Stavit ću ga ovamo. Mada ne sviđa mi se. Možda bolje crveni balon? Ili ovo? Da, to je mnogo bolje. I obavezno trepavice. Lepota. A u ćošku će biti vreća za sedenje. Sad se mogu odmoriti sa prijateljem. Da vidimo šta je u kutiji. O, tepih od biljaka. Ukrasit ću ceo zid sa njim. I ovaj cvet će izgledati sjajno u mojoj sobi. O, šta je ovo? Treba naduvati. Uf, to je bilo teško. Ali moja fotelja je spremna. Mogu spavati na njoj zajedno sa mojim prijateljem. Ej, devojke, hajde da upoznamo naše plišane igračke. Tako su slatke. Hagi Vagi, sad imaš 3 nova prijatelja. Joj, tako si slatka, kornjačice mala. Kako je dobro što te imam. O, smislila sam nešto. Upade u auto. Jesi li spremna? All right. Onda, gas do daske. Idemo. A sada nazad. Yes! Ćao, ptičice. Vidi, to je jabuka. Reci, jabuka. Nećeš? A ovo je leptir. Hajde, reci, leptir. Pa zašto ćutiš? Dobro. Ćao, ribice. Kako ti ukjasi? Mislim da će ti se više dopasti ovom akvarijumu. Da, vidim da si oduševljena. Awesome! Hej, gde si se sakrila? Evo te. Joj, pilići, tako ste divni. Obožavam vas. Pa zar možete biti toliko slatki? Idite, igrajte se zajedno. Nemate pojma koliko vas volim. Najslađa ste stvorenje na svijetu. Nice! Moji mališani. Dakle, evo broje. Halo, kad ćete stići? Super, čekam. O, evo ga. To je sigurno kurir. Zdravo. A evo mog frižidera, hvala. O da, savršeno se uklopio. A šta je unutra? O da, koliko bombona. Hej, plave su. To je moja boja. Što? Pa dobro, izvoli. Hvala puno. A ja ću onda uzeti KitKat. Obožavam ga. Ćao, ćao. Jesi zaboravila da je to moja boja? Jao da, naravno, to je tvoje boje, dobro. Izvoli, prijatno. Eto, sve su mi uzeli. O, imam još Skittles. Valjda me niko ne vidi. O, ne. Ćao, Tina. Dobro, uzmi. Ali hoću ja. Jao. What's the matter? Šta sad da jedem? O, jedna bombona. Samo jedna. O da, to je super ukusno. Obožavam KitKat. Prelepo. Moje omiljene Skittles bombone, dođite kod mene. Ekstra. Pa dobro, poješću barem ovo. Da, udri. O ne, ispraznio mi se telefon. Šta sad da radim? Jao,
Odlično, imam kutiju. Da vidimo šta je unutra. Ekran i igrača konzola. Super. Hej, Julie, hoćeš da igraš igrice sa mnom? All right, Hoću. all right, all right. Super, dođi onda kod mene. Evo ti kontroler. Uključujem. Krećemo. Oho, a mogu li ja sa vama? Izvinite, devojke, ali imamo samo 2 kontrolera. Jel tako? Pa dobro. O, i ja imam kutiju. Ovdje je ekran. I tepih za plesanje. Hej Tina, vidiš šta imam? Super, zar ne? Jeste. Hajde, raširi ga. A ja ću uključiti ekran i idemo. All right, all right. Tako je, samo ponavljaj sve što oni rade. O da, mislim da nam baš dobro ide. Da, to je jako zabavno. Vidi kako se zabavljaju. Hej, devojke, jel možemo da vam se pridružimo? Molim vas. Hajde, bolje da se zamenimo. Hajde. Let's go. O da, baš volim da plešem. Hajde sa mnom, Julie. O da, Tina, odlično ti ide. 100% ćemo pobediti. Skok. O da, ti i ja smo bili rođeni za ples. Sad čekajte, je li to Doritos? Iju, to nije baš dobro za tortu. Ali ovo crno Kinder jaje izgleda privlačno. A ja imam makaronci i veliko roze Kinder jaje. Želim početi sa Kinderom. Prvo ću otvoriti pakovanje. Wow, divno. A sada želim da ga razbijem i vidim šta je unutra. Neverovatno! Kakva lepa barbika u fantastičnoj roze haljini. Super! Barbika, možda i ja imam barbiku. Želim odmah da vidim. Razbijam. Wow! I ja imam barbiku. Tako je lepa. I ima prelepu crnu haljinu. O, moram da stavim svoju lutku na vrh torte. Hej, Miley! Moja barbika je lepša, dakle ona će biti na vrhu. Šta? Ne! Moja lutka će stajati ovdje. Eto ti! Oho, šta se desilo? Sad imamo jednu lutku koja nosi dvobojnu haljinu. Cool! Sad je slobodno možemo staviti na vrh torte. Wow, prelepo. Šta još da stavim na tortu? Možda crnu čokoladu? Ili Doritos? O, došla mi je ideja. Uzet ću kesu za fil i staviti u nju sve komadiće čokoladnog Kindera. Super! A sad ću probati ovaj super ljuti Doritos. S njim se ne treba šaliti, ali treba mi ta ljutina. Mamice! Uspelo je. Htjela sam da rastopim čokoladu. Šta je, Miley? A možeš i meni tako napraviti, molim te? Ja, dobro. Probat ću još jedan komad čipsa. Kako vruće! Ajuj, plašim se. Oho, uspelo je. Hvala, Tino. Ti si super. A sada možemo da ukrasimo tortu s sjajnim čokoladnim kremom. Biće tako super. Upravo si. Nacrtali smo našoj lutki prelepu haljinu. Da, to je divno. A sad moramo ukrasiti tortu roze kolačima. O da, preslatko. Cool. A ja moram da stavim crni Doritos na tortu. Izgledaju strašno, ali želim da ih stavim na tortu. Eto, baš je lepo ispalo. Svaka nam čast, Miley. Oho, ovo su novi ukrasi. Wow, ja imam ceo set crnih slatkiša. A kod mene je sve roze. Ovdje ima toliko zanimljivih stvari. Počet ću s ovim slatkim roze marshmallowom. Ova srca su preslatka. Stavit ću sve na tortu. Wow, a ja ću početi sa Oreo kolačima. Izgleda ekstra. Moram probati jedan kolač. Wow, ukusno. A još imam crni M&M's.
I došla mi je dobra ideja. Uzet ću crnu bombonu, zalepiti je u centar kolača i staviti na tortu. Ovo će biti oči. Želim da sva torta bude u očima od Orea. To je to. Miley, a šta ćeš sad da radiš? Ja imam sjajnu ideju. Želim da ukrasim tortu poki štapićima. Obožavam ih. Imaju ukus jagode. Odlično mi ide. Pogledaj, napravila sam jestivu ogradu. A sad ću dodati želetrake. One su također veoma ukusne. O, odlično. O, ostala mi je još jedna traka. Poješću je. Tina, sad je tvoj red. Dobro, ja imam pucketave bombone Poprox. Želim da ih sipam na tortu. O, da, to je prelepo. Ne mogu da odolim, moram probati malo. Jao, pojela sam previše pucketavih bombona. Oho, je li to vatromet? Prelepo. Tina, to je bilo moćno. Dobro, nastavit ću da ukrašavam tortu. Imam ovakve lizalice u obliku cvetića. Tako su sjajne. Stavit ću sve lizalice iza ograde. O, da, lepota. Tina, a šta ti imaš? A meni je ostao čokoladni sirup. Želim da ga probam. Njam, ups, izvinite, malo sam se zanela. Dakle, imam sjajnu ideju. Mogu da sipam sirup u kalupe. Onda ću dobiti slatke figurice. Eto, ostalo je to sve zaladiti. Sprej za brzo zamrzavanje će mi pomoći. Gotovo. Izvadit ću sve figurice. O, kako slatko. Pogledajte, to je divno. Ostaje da ih stavim na tortu, to je to. Miley, naša torta sad izgleda 100 puta lepša. O, svaka nam čast. Upravo si. Torta postaje sve lepša i lepša. Jedva čekam da je probam. Evo novih ukrasa za tortu. Super. I ja imam roza Skittles i roze kokice. A ti? A ja imam crne žele štapiće i crne bombone Maltesers. Cool. O, to je divno. O, došla mi ideja. Želim da isečem sve bombone na male komadiće. Lepo će izgledati na mojoj torti. Da, kako sam pametna. Mislim da će mi ovo biti dovoljno. A sada ukrašavam tortu. Želim da napravim njušku mace. Wow, kako lepo. A sad su na redu bombone Maltesers. Moram malo da razmislim. Tačno! Mogu da pucam bombonama iz svoje puške. To će biti jako zabavno. A niko to još nije radio. Eto ti! Wow, odlično mi ide. To je baš moćno. Da, uspela sam da prekrijem svu tortu bombonama. A Miley, sad ti. Oho, cool. Dobro, ja imam Skittles i hoću da napravim glavu i jednorog od njih. O, baš slatko. A sad ću okolo staviti kokice. Tako su lepe. Izgledat će odlično na torti. Wow, Tina, naša torta je nevjerovatna. Oduzima mi dah. Slažem se, torta zaista izgleda veoma lepo. Moja crna strana je tako cool, a i tvoja je dobra. A naša lutka na vrhu izgleda fantastično. Miley, mi imamo talenat. Ukrasili smo celu tortu. A sada moramo probati šta smo napravile. Tina, mogu li da sklonim lutku? Hvala. Ostavit ću je sebi za uspomenu. A sad ću probati komad torte. Izgleda ekstra. Wow, to je veoma ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jao, Miley tako lepo jede. A zašto ja još nisam probala? Sad ću. Wow, ovo je sjajno. Oduševljena sam. Sad je vreme za drugi sprat. Izgleda lepše nego prvi. Toliko slatkiša je ovde. O, da, prelepo. Pravi užitak. O, sad ću i ja probati drugi sprat.
Wow, upravu si. Drugi sprat je mnogo lepši. Neverovatno. O, tu je i nachos. Sad ću ga probati. Mamice, to je jako ljuto. Zaboravila sam. Miley, nije mi dobro. Ne, torta ne sme da strada. Uspela sam. Hvala, Miley. Spasila si našu tortu. Usput i tvoj deo je super. Hajde da probamo posljednji sprat. Naravno, hajde. Izgleda jako dobro. Prvo ću probati lizalicu, a sada tortu. Wow, neverovatno. Blago meni. To je sve što volim. A sada ja. Probat ću prvo ove čokoladne životinje. Wow, veoma ukusno. Sviđa mi se. I torte ekstra. Neverovatno. Pogledajte kako devojke uživaju. A blago njima. Sigurno još dugo neće moći da jedu slatko posle ovog izazova. A možda ipak nećete jesti tortu do kraja. O ne, kasno je, sve su pojeli i sada imate tako velike stomake. Jako ste smešne. Ćao svima, imam nagradu za vas. To je novi super moćan auto. Baš je lep, jel da? Da, od uvek sam sanjala o tome. Samo ne roze. Koga najbolje nacrta, dobit će ga. Dakle, treba se potruditi i nacrtati mnogo lep auto. Aha, počinjem. Konturu sam već nacrtala. A sad ću ga obojiti da bi bilo još lepše. Wow, odlično vide. Imam talenat, znala sam to. Svaka mi čast. Ja mrzim roze boju, ali nacrtat ću auto. Ako ga osvojim, ofarbat ću ga u crnu boju. Da, to će biti baš dobro. Odlično, rešeno. Tako ću i da uradim. A znate šta? Roze auto sigurno neću praviti. A bolje da nacrtam auto iz svojih snova. Tako je. A neću nigde da žurim. Još malo. A sad ću dodati belu boju. Wow, bravo, Wednesday. Hvala. Devojke, vreme isteklo. Wednesday, ti si prva. Šta? Nacrtala si crni auto? Ali mora biti roze, zar ne vidiš? Šta? Nije vam se dopao moj rad? To nije fair. Enid, a šta je kod tebe? Eto, pogledajte kako vam se čini. Bravo, bravo, to je odličan auto, svaka čast. Ne brini, Wednesday, a ja idem po nagradu. Wow, baš je dobar. Jo, samo što mi nestaje noge. Polako. U pomoć. O, znam. Sešću ovako, da, i bit će super. Dakle, krećem. Gledajte, to je portal u svet slatkiša. O, kako neobično. Wow, šta je to tamo? Wow, šta je to sa mnom? Dakle, devojke, možete početi da ga crtate. Hajde, krenite. Okej, napravit ću plave cvetiće i roza vrata. Da, to će biti baš super. A krov će biti šareni kao duga. Ostaje samo obojiti palačinku i nacrtati bombonu u sredini. To je preslatko, zar ne? Baš mi se sviđa moja palačinka. Wednesday, a šta si ti smislila? Ja više volim da crtam 3D olovkom nego testom za palačinke. Jao, ali ovog puta nešto nije lepo ispalo. Krenut ću iz početka. Ej, pazi malo! Jao, moja kosa! Mislim da će ovog puta ispasti lepše. Polako. Tako je. Devojke, stop! Vreme isteklo. Pokažite crteže. Wednesday,
Ne, to nije dobro, iskreno. Užasno. Enid, Trenutak. Polako. I eto, pogledajte. wow, super! Ti dobiješ nagradu, čestitam! Da, zagrljaj. Jao, izvini, Wednesday, zaboravila sam da ne voliš da se grliš. Dakle, čao svima, idem ja. Wow, to je tako super. Ogromne lizalice, čokoladne jaje i to sve za mene. Wow, tu je čak i žvaka, ne mogu da verujem. Wow, a krov je napravljen od šećerne vune, ne mogu da verujem. A ručica je napravljena od krofne, neverovatno. Oduševljena sam. O, ovog žele medu ću također rado probati. Šta? Čak i saksija je jestiva? Napravljena od čokolade, zamislite? Pitam se kakvo je punjenje. Wow! Unutra su slatke konfete, obožavam ih. O Bože, to je pravi raj. Ne mogu da se zaustavim. Sve tako lepo i ukusno. O da! Baš mi se sviđa sve ovde. Jao, znate šta? Nemam više snage da jedem. Puna sam. Ali presrećna sam. Devojke, predstavljam vam lutku barbiku. Jel vam se sviđa? Prelepa je. Dakle, počnite. Wow, tako je lepa, moram je osvojiti. Ajde, krenite. Let's go! Požurite. Dobro. Počet ću od roze boje. Celu barbiku sigurno neću stići da nacrtam, tako da ću nacrtati samo glavu. Da, tako je. Odlično. Super je ispalo. Wednesday, a zašto ti ništa ne radiš? Ja ne volim barbike. Bolje da su nam poklonili zma ili zombi. A to je dobra ideja. Sad ću napraviti takav crtež da će svi biti šokirani. To će biti roze kovčeg. Sa zombijem. Da, tako je. Odlično mi ide. Pogledajte kako to dobro izgleda. Ja sam oduševljena. Ostalo je dodati još nekoliko detalja. Odlično. Stavit ću naočare. I to je to. Završila sam. Ma šta kažeš? O, devojke, vreme je isteklo. Pokažite šta ste nacrtali, Enid. O, nije loše, prepoznaje barbiku. A, Wednesday, šta je to? Šta će nam zombi? Dakle, pobedila Enid. Da, super, i opet ja. Hajde, odlazi odavde. Baš mi je drago, hvala puno. Ćao, Barbiko. Ćao, Enid. Wow, šta? Ona priča? Nevjerovatno. Šta? Kako priča? Hoću i ja takvu lutku. Sad ćemo Barbika i ja biti najbolje drugarice. O, da. Čajanka sa Barbikom. Samo što tu nema čaja. Da, zamisli, a posle je rekao da me voli. Ovaj bazen je baš super. Devojke, pažnja. Kako vam se sviđa ovaj leteći tanjir? Baš je dobar. Pravila znate, krenite. Važi. Wednesday, sigurno me nećeš pobediti? To ćemo još vidjeti. Leteći tanjir je baš moćan. Spremna sam da se borim za njega. Od uvek sam htjela da odem u svemir. Dakle, već sam krenula da radim. Nacrtala sam vanzemaljca. Odlično. Ostalo je dodati nekoliko detalja i to je to. Što? Wow! Treba se dobro potruditi da bih uradila bolje nego Wednesday. Dakle, počet ću od crvene boje.
Za sad mi dobro ide. Zatim plava, žuta boja i ostalo sve obojiti. To nije remetalo, ali može da prođe. No. Deco, vreme je isteklo. Enid, pokaži. Eto, gledajte. Haha, to je baš smešan leteći tanjir. Wednesday, šta je kod tebe? Wow, bravo. Kad se trudiš, dobro ti ide. A dođi ovamo, daću ti nagradu. Da, konačno. Ćao, Enid. Da vidimo. Znam da upravljam helikopterom. Mislim da je leteći tanjir skoro ista stvar. Ćao svima. Krećem. Oho, gde sam to ja? Ova planeta liči na Mars. Od uvek sam htjela da živim tu. Wow, tu je baš lepo. Evo vanzemaljaca. Znala sam da postojite. Okay. Ćao, drugari. Hoćete da plešete? Onda ponavljajte za mnom. Ćao, vaš novi zadatak je Robopas. Pogledajte šta može. Ha? Preslatko. Wow, to je baš ono što mi treba. Jao, za malo da zaboravim na vreme. Napred, devojke, krenite. Dobro, hajde da počnemo. U ovom crtežu je bitno napraviti ravnu konturu. Da, tako je. Ostalo je sve obojiti i dodati detalje. Wow, odlično mi ide. Super, Wednesday vidi. Nije loše, ali mislim da će 3D olovka to bolje ispuniti. I ja ću imati 3D robota. Prvo ću nacrtati šape. Tako je. Odlično. Zatim telo. I njušku. O da, nevjerovatno. Ostalo sve spojiti i napraviti repić. O, jeste završili? Wednesday, pokaži. Wow, to je prelepo. Svaka čast. Enida, šta je kod tebe? Pokaži svoju palačinku. Eto, gledajte. Jao, kako slatko. Rešeno, obe ste pobedili. Evo vaše nagrade. Samo pazite, molim vas. Da, Wednesday, a možeš i ti da se poigraš? Super, a sada i meni. Ne, nisam završila. Daj mi. Ojoj, kako šteta. Robot se slomio. Oh, no! Ne brini, popravit ću ga. Ili ne. Devojke, kako vam se sviđa ova haljina? Pravila znate. Neko od vas će osvojiti. Usput, ova haljina može da menja boje. Wow, sad mi se više sviđa. Vreme je krenulo. Hajde, požurite. Dakle, da bih pobedila, moram da uključim svoju kreativnost. Tačno! Imam haljinu na lutki. Samo ću da je precrtam. Aha, skidam polako. Super! O, to mi treba. Aha, tako je. A sada treba zaokružiti ovu haljinu. I onda će dobiti veoma lepu palačinku. Da, svaka mi čast. A gde je Barbika? Wednesday? Šta to radiš? Ali to je moja lutka. Vrati mi. Treba mi, vrati mi. Pocepala si moju haljinu. Izvini, molim te, nisam htjela. A šta to miriše? O ne, požar! Moja palačinka gori. A, požar! Treba hitno pritisnuti dugme. Evo ga. U pomoć! Šta se dešava? Odakle ovde voda? Užas! Svi smo
Zaustavljamo izazov. Požar, to je opasno. Eto, sad moramo čekati drugi izazov.